Zdravo, koliko koštaju ove divne ruže? Zdravo, ruže su prelepe, zar ne? Cena im je 150 dinara po komadu. Stvarno su divne. A jel moram da kupim ceo buket ili mogu da kupim samo jedan? Možeš da kupiš pojedinačno, naravno. Nije obavezno uzimati ceo buket. Odlično. Onda ću uzeti 3 ruže, molim te. U redu. Hoću li ih upakovati ili želiš da ih nosiš ovako? Da, molim te. Lepo ih upakuj. Idem kod drugarice na rođendan, pa neka su lepo spakovane. Naravno. Odmah ću ih upakovati. Imaš li neku posebnu želju za ukras? Možeš li staviti svetlo plavu mašnu? To će joj se dopasti. Naravno, svetlo plava mašna će biti predivan dodatak. Evo, spakovane su. Nadam se da će joj se svideti. Hvala ti puno, izgledaju prelepo. Koliko dugujem? Za 3 ruže i ukrasnu mašnu to će biti 550 dinara. Izvoli i hvala još jednom. Vidimo se. Nema na čemu. Uživaj u rođendanu i javi ako ti nešto još zatreba. Vidimo se. Ako vam je ovaj video bio koristan, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i pritisnete zvonce kako biste uvek bili obavešteni o novim sadržajima. Za dodatnu podršku našeg kanala donirajte iznos 1 kafe putem PayPala, čime pomažete da nastavimo sa ovakvim sadržajem. Vaše aktivno učešće u komunikaciji na srpskom jeziku obezbedite na online časovima. Pridružite nam se da zajedno gradimo bolju zajednicu ljubitelja srpskog jezika. Hvala vam još jednom i vidimo se uskoro!